Izlaganja su uvek interesantna. Interesantna, hvala Darko. Pa ja ću iskoristiti ovu priliku da namažem osobu koja ima duži jezik nego krava repa, taman da ga ovaj put iskoristi na pravi način i osladi se malo. Nažalost, njeno mazanje ovo nije kraj, tek je početak, samo što u budućnosti neće biti mazana jestivim materijalima, a ona nije samo moje razočarenje, nego razočarenje celog ženskog roda i cele nacije. Hvala lepo. Freestyle, brati, možete da počneš da repuješ. Ovo je zbog nelegalnog prelaska granice. Muku zabrati. Zbog hapšenja. Pa to je bivša simpatija tvojeg... Zbog hapšenja. Tvojeg bivšeg muža, ti je na iPhone-a, ne ja, malo da, si da, pomešala, da, draga moja. Zbog hapšenja. Ovo je zbog male Ane, što sam rekla da je ova nelegalno prešla kod materi. Ne, ovo je zbog moje netrpeljivosti prema tebi, koju ne krijem već par meseci. Kaže Sanja. Dobit ćeš i ti. Mogla si da skineš šminku. A da, ti ne skidaš šminku, izvim. Ako nema nikog, može. Ma da vidim da Bane Đokić tako reći. Ja šminku mogu da skinem, ali osobe poput tebe maske nikada. Važi, važi, važi. Znate da ja, već napolje postoji neko koje... Posle Đedovića sam ja. Posle mene sam ja. Ne može ništa se pere. Dakle, igramo igricu. Nemojte, slušajte ovako, ljudi. Nemojte da me smarate sa cigaretama. Ne interesuje me ko će kada puši. Znate dobro pravila da jedna osoba može biti u pušionici, druga na polju. Dakle, i jedan po jedan. Nemojte ošto da me pitate. Očima se izdogovarajte i to je to. Ne interesuje me. Da čujemo Dalilu. Dalila? Mislim, ne da lepiš još uvijek, nego da čujemo komentar za... A, nemam komentar, rekla sam komentar sa mjesta. Šta očekivati od osobe koja me ne podnosi, ne voli, mrzi, ne može da gleda očima i tako dalje. Rekla sam, neću pričati o njihovom moralu se uveliko piše. Učutite, ljudi, šta vam je? Šta vam je, bre? Tara! O njihovom neprikazanom ovdje nemoralu se uveliko piše. O mom moralu i nemoralu sve je rečeno, sve je viđeno, ja nemam šta da krijem. Oni bi pokazali svoj nemoral ovdje da imaju prilike i da i muškarci pruže tu priliku, ali pošto im niko ne pruža priliku, ostaju samo da prelaze nelegalno granice i da budu hapšene, tako da to je to. A znaš kako kažu, u moru ovih lažnih svetica ja sam ponosna grešnica, tako da idemo dalje. Hvala Dalila. Tara Simov. Pratila. Ajmo Tara.